Vozim već možda nekih 4-5 dana. Great. Možda great. Prvi pad. I vi ćete verovatno sad svi odmah da pitate za auto. Pa tako će da poleti kad kreneš. Neki momčići unutra. Devojko, može li jedan prevoz? Nekad ubaciš to, voziš noć. A ovo je red, to kad ubaciš to je red, onako sportski, ono brzo. Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u naš novi video. Ljudi, evo je Maraja, evo je Nađa. Evo ga auto. A ko vozi danas? Vozim ja! Mnogo sam srećna, znači ljudi moji, ja ću danas da provozam celu porodicu. Mi smo ovde već u Parizu nekoliko dana, čekajte da vam objasnim. Ovako. Moramo nekako da postavimo kameru, mislim da ću ovako... Ovo su sisters narukvice. Čekajte. Da, to su narukvice koje inače meni stoje godinama u fioci i nikad ih nisam otvorila. A to je za ruku, a? Da. Prelepe su. Voli? I sad ćemo da ih... Ti si pič? Ili sam ja pič, a ti ćeš ovaj? Svijem. Koji ti se još sviđa? Pa volim pič, moj pič. Ako hoćeš tvoj? Ona je htela plavu. Ja, pa dobro. Prelepe narukvice koje ja mislim da smo mi čak na meetupu nekom dobili. Ti, šta je to moguće? Šta je to? Pink. Pink kao? A te kao, aha. Pa ne, više je privezak neki. A, okej. Prelepe narukice koje smo dobili još na nekom meetupu i ja sam ih čuvala i nikad ih nisam otvorila i evo sad prilike da ih podelimo. Vi pre svega lajkujte ovaj video, komentarišite i predstavljate naš kanal, a mi ćemo, ljudi moji, da se vozimo. Vozimo se! I evo sad mi se podigne ovoga, sad nećete da vas vidite. Što gledam, debelo, fokus. Smanjit ćemo klimu. Malit ću lijepo osjećaj nove da čekam. Pražinu da obrišemo. Ajde, kako će damo ime auto? Kako se zove auto? Naš auto. Yes. Name? Ajkulo, salut. Ajkula, idemo u Ajkulu. Šalim se, ne znam, kako možemo da nazvamo nešto? Može Ajkula. Znači, ja sam ovde, mi smo u Parizu već koliko dana, vozim već možda nekih 4-5 dana, svaki dan, non stop, počeli su već da mi iskorišćavaju kad su videli da lepo vozim. I ljudi moji... Sad ćete vidjeti našu reakciju na Anđelu Božu. Sad ćete i vi da vidite kako ja vozim. Ja sam polagala naravno na manuelnom, ali ovo je jedino čime raspolažemo, to je automatik koji je 10 puta lakši za vožnju. I eto... Ovo bi ja vozila. Si. Great. Prvi pad. Još uvijek nemamo ovaj držač za kameru. Tako je, kupit ćemo naravno, pa ćemo onda lepše da snimamo i vi ćete verovatno sad svi odmah da pitate za auto. Nađa, objasni. Kada ćemo i kako ćemo kupiti auto? Excuse me, mister. Što se tiče automobila, ja sam za 18. rođendan dobila automobil kao poklon. Samo što je plan bio da se taj auto kupi kad ja položim, jer ja sam 18 godina zapravo trebala da položim, a da sam ja to odužila. Sad će da padne. Odužila zbog... Kamera! Ipak smo išle po kameru, bila nam je prazna, ali se umeđu vremenu napunila. Ja ne znam, čekajte da namestimo. Pa tako će da poleti kad kreneš. Ti onda polako vozi. Uredno. Stres. Nemamo stalak. Odgovarajući. Rupe ko da živimo, ne znam nijegde. Čekajte, to je samo ova ulica. Ljudi, prvi put da pada kiša, od kad imam dozvolu. Znači, šta smo počele da pričamo? Nađa je trebalo da dobije za 18. rođendan automobil, ali sam znam da još uvijek nije položila, mislim, vam pamet je da se kupi auto da stoji. Bukvalno. Tako da će dobiti sada kad položi, ili ćemo zapravo dobiti jedan automobil pre nego što ona položi, bit će njen. Da, kao za mene poklon, ali ćemo sad zajedno da vozimo naravno. I mi smo odlučili, nas su pitali šta želimo, mi smo onda izvoljevali neke gluposti, onda se li razmislile. Razmislile, da, s tri. Da, i rekle da nam je bolje da kupimo neki auto koji nije nešto mnogo specijalan. Čisto auto za početak, s obzirom da je Nisa grad gde se jedva parkiraš, gde te svi čukaju. Su uske ulice. Gde se malo poguraju da bi imali mjesta da se uparkiraju, bukvalno.
I jednostavno, zapravo mi tek imamo dozvolu, Marija ima dozvolu dugo, ali ona jednostavno nije imala prilike da vozi toliko često, tako da ćemo sve da se uvežbavamo na taj auto. Tako je, i lakše nam je da bude neki auto koji možda i nije toliko nešto wow, kao što smo mi prvo zamislile, zato što neće nas biti strah da ga čupnemo, ako ste iskreno. E, tako, to, da. Tako da ćemo taj auto da vozimo jedno godinu dana, tako možda je. I manje. Da se naviknemo jedno. Da ćemo da onda kupimo tri nova Anđela, baš sad. Da. Pa ćemo onda preći na nešto bolje, ali moramo da kažemo, našem, ajde Marija, intervju. Anđela, beži skoro. Intervju, molim. Kako Anđela vozi? Anđela vozi, šoper. Evo, ovo je kompliment. Anđela vozi bolje od mene. No. To je definitivno. Molim. Ne, stvarno, ljudi, bez zezanja, Anđela vozi top. Od kad smo znači, ovde, Anđela je vozila i do prodavnice, i po kiši, i u pogrešnom pravcu zbog mene, i u pet ujutru, i u sred dana, u sred noći, po centru Pariza i po onim velikim kružnim tokovima. Najveći kružni tok u Francuskoj je kružni tok oko Triumfalne kapije, kroz koji smo mi prošli. Dragi moji, tu... Nema pravila. I da znaš da voziš. Ne znaš. I ne znaš da voziš, zato što ljudi drugi ne znaju. I zapravo toliko ima puno traka, ima 11 avenija oko, ili 11, beš ili 9. Tako nešto, 11, 12, 9, nije ni bitno. Mnogo avenija ima oko Triumfalne kapije. Tako, tako da ima da, 100 onih redova. Možda gužvu i haos. I svako ide u svakom pravcu i tamo moraš da se izboriš za sebe, inače nikad neće proćiš iskreno. Tamo vam je kut kojim ili mojim. Svako ide svojim putem, niko nikad ne gleda i onda kao pomolite se i pođite. Baš. Bukvalno. Pođite u boji. Ne znam da li bi vas možda zanimalo da malo okrenemo kameru da gledate put koji Anđela vozi. Da ćemo okrenuti za sekund, ali iskreno stvarno moram da je pohvalim, meni je fenomenalna. Da. Fenomenalna. Iskreno. Vozačica naša. Aj, malo me sad snime kako vozi. Ajde, lepo ti stoji automobilčić. Kako mi stoji? Iskreno da vam kažem, ja volim da vozim, meni dajte auto bilo koji, ja ću da vas, mislim nemojte baš bilo koji, ja ću da vas vozim gde god hoćete. Ju, ga je okrenuo, šta uradi ovo? Ne razumem se. Tako da, dragi moji, jedva čekam da uzmemo neki bilo koji tamo ponici, bit će nam mnogo lakše sve. Kako ćemo onda fotke da fotkamo i gdje ćemo sve da idemo svesni niste? Provozat ćemo i mamu i tatu. Znate da tatu nisam nijednom vozila? Osnovno? Od kad sam dobila tatu. Jer prije nego što sam je dobila, vozila sam ga. Da, on išao motorom, jeste? Da, da. Babu mi žao što nismo, što vam nisam provozala na kameri, u Srbiji, pa vozila si. Da, na kameri to je mislim. Nju ću vozati u Srbiji zato što sad nemamo vremena da idemo do Čike, ona je tamo. Green light! Ajmo! Kao onaj! Green light! Green light! Red light! Bum bum bum! Evo Anđela šoferira! Tako je, žmigavac da pređemo ovog. Wow, pada nam kiš, ovaj prvi put da voziš po kiši, jel? Da. I kakav je osjećaj? Po isti. Po isti. Malo mutno. Malo mutan osjećaj. Malo mutno, ali dobro. Znaš šta, žao mi što ima copyright. Inače sad bi odbrnula do daske da izbunemo. Želimo da li da ispričamo situaciju. Anđela, smijemo li situaciju? Koju? Pazite ovo, vozimo se. E ona, dalje mogu. Anđela, Marija, Marko i ja. A, viju? Juče. I vraćamo se od Čike. I stojimo na semaforu. I Anđeli otvoren prozor, Marko sada pozadi njemu otvoren prozor i levo od nas dolazi neki dobar auto i neki momčići unutra i oni odvrnuli muziku kao lepo. Anđela otvara prozor. Otvara. Izbaci me ruku. Izbaci ruku. Šarim. I odvrne muziku do kraja. I da gaz! Au! Žešće Zeljanka! Zeljanka! Veruj, ti čim si to uradila? Marko, sam zatvorio prozor pozadnje. Hvala Bogu, tamno stakla pa se on ne vidi. Sveći pa smo pozadnje sedeli. Ja sam sedla napred, ali malo sam svako okrenula da me ne vide. Ali dobro, šta? To je lepo. Simpatično. Oh, Bože. Ajde sad da puštamo malo muziku da pevamo. Ješ uvek lecaju ti kolena preko ramena. Kurpa će ja ovo. Da me samo ostaviš, nije pametno.
šta ću s tobom kad se zaljubiš? Ja sam zla Barbika, srce mi... Oh, oh, oh. Lepo ti stoji, nos je stalno. Svima lepo, vruće, hladno. Stoji ti maksimalno. Može, može. Hoćeš da pokisnu? Hoćeš da pokisnu? Za malo da pokisnem. Pa nije za malo, već sam pokisla. Vi kako mi je mokro, mi je, vidiš, nakon, mi je mokro sve. Ja sam pokisla. Brisači. Brisači kao i nama. Devojko, može li jedan prevoz? Može, da vas provozamo malo. Malo da me provozaš? Da. Pa voze i nekog drugog, maco moja. Hoću, hoću. Jao, pa ja ne znam da osmijem. Maki, ja smijem da gledam, a? Smijem da gledaš, ali se veš. Lepo vozi. Ali se veš. Vezala sam celu. Sigurnost mi pojas je tu. Tako je. Pazi, ima deca, Anđo. Pa ba, čuti, malo pred se negriram, idu po sred puta. Bože, ni ne stavljaju se. Nisi ti kriva ništa, jel da, pa svira. Djeca, hoćeš da vas pogazi. Jedno, dite, manje više. Ju, lupaš svašta. Sraš je bilo. To di sečeš ovako. Rez, kat, kat. Kat, kat. Neću ništa da sečem. Jao, još pada kiša, jao, polako, tu ti piše stop. Znam. Imaš i crtu, vidi kolika debela, cijela puna. Vozim te drugim putem. Da čutim, a? 1, 2, 3. Ja moram da čutim, jel da? Ja nisam ukazala sva 4. Pa kako to voziš sa sva, sa, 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 Pazi ovaj, pazi ovaj, gde će ovaj? Znam, više se popio na trotoar. Strašno, tu si se parkirao. Sram da ga budu. Nemoj tako nikada se parkiraš. Neću, tikice. Idemo pazi ovaj, pazi ovaj, skrati krivinu. E, nemoj da sezaš ti mene. Stop. Stop. Da, da, ja sam rekla da ću da čutim. Evo, hajde, hoćeš da ti zgazi na trotinetu? Ju. Pa daj mu migavac. Pa što nije bacila ruku ovako, ovo muško žensko? Pa ne, ne znam što je neko ga, ne znam, nisam ni vidjela. Ali sve jedno što ovako nije izbacila ruku da skreće. Hoćete da vam otkrem jednu tajnu, pogledajte ovo. Šta? Ove playliste sam sve ja skidala, pa, ali ovo je bilo prije nekoliko godina. Za jedan video sam htjela da ubacim, zato ono Linda, bla, ona baba što kaže. I ja to kad sam skidala muziku, ja sam skinula i... Pazi, ona i ja tamo, sa čekaj. I... Da, nemoj toliko blizu, pa se ne možeš da skreš. Tinkice. Ja ti pričam korisne savete samo. To su samo savete, ja ti ništa ne kritikujem. Mnogo lepo voziš, Anđela, svaka ti čast. Za nauka. Ovo malo što sam vidjela je... Iskreno, top. A to je iskreno sam. Iskreno. E, baš najiskrenije. Nego da vam ja ispričam. Najbolje, sve sad ću samo ti da me voziš. Oću, samo da vam ispričam. Ajde. Ajmo, sad bilo je parkiranje, sad ćemo da... Bilo je malo pauza. Jeste, ja držim kameru ako mi poleti, nemoj da se sikirate, tu je. Nemoj da poleti, Tinka. Pa, e, ne, treba onaj vakum. Držač. Ja se ne sjećam kad je zadnji put ovoliko kiše padalo. Ja vozim, snimamo video, za sat vremena krećemo u Nicu. Ne pitajte. Ali sve stižemo. Voz kreće. Voz. Voz. Nije za sat, malo više od sat. Malo više. A mi moramo da krenemo za, mi treba da krenemo za sat vremena. Pola sata. E, sad još ova dva, još e, ova dva. E, gužva. E, sad gužva. Gužva je u gradu. Gužva. Kreće, vozi. Vozi, pa ja, pa stalno mi mrdne ova kamera kad kreneš. Ne pa mogu, čupi. Mnogo mi je nezgodno. Više žurimo. Raja. Ja se ovdje klizam po zavci. Ja ti jedva čekaš da mi dobijemo auto. Tebe pitam. A? Tebe pitam. Koga pitam? Mene je sigur, ja neću da dobijem, neću da budem sa vama. Ja ću da ćem kod vas. Da. Da vas podučavam. Da vas nadgledam. Da vas podučavaš. Šalim se, one Tekite. Znaju da voze sve tri. Samo još nakad bije dozvolu i to je to. Da. Ove dve devojke imaju. Kini. Na zdravlje. Lele šahte. Lele što ste dobile narukvice, šta je to? Jel si vidjela? Vidjela sam. Pazi, tu ti je puna linija. Ovaj, tu što bez veze. Jo, pa što si mene zajebala ja da snimam ovako sad ovo? Ja da deco da sam lajkovit. Ćao! Ćao! Ćao, lajkujte ovaj video. Anđa je najbolji vozač. Posla me. Levi i unos. Dobar dan! Dobar dan, dobar dan. Kako ste? Da li ste spremni za ludu vožnju? Za vožnju? Ja sam ludu nisam. Vežite se, ponat ćemo. To je bitno. Čero moja, što ti tebi imamo ovdje? Tata, si ti svestan da se jednom nisam provozala od kad sam dobila dozvolu? Pa svestan. Kad sam i bila bez dozvolu? Pa si ti svestan zašto ja nisam sjeta?
to je smisao. Slušaj, to što ste ti dobila dozvolu od države, da? No, ajde da kažemo, to znači za zakon i za državu, ali za mene ne znači ništa. Ajde, sad tvoja lična procena. Moja lična procena, kad budemo krenuli za Srbiju, odvezaš 2000 km. Može, evo može! Znači, posle toga ti kažem dogovoreno. Dogovoreno. Evo, ja sam ovdje idem. Pravo. Ajde, ti će mi pričaš. Ja ajde. Evo. Instruktor. Pa na raskrsnicu uvijek. Može, pa tu sam sad vozila mamu. A nađi Mariju sam na ovu drugu stranu. Dobro, onda idi desno. Ajde. Pa na sljedeći rumpu na opet desno. Dobro, ajde. Ting, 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 pa ja sad pazim, ne znam šta će mi kažeš. Mislim... Tam, desno. Ja vozim zakonito, propisno. Ne mogu se zgaziš pešak. Čuti, kiša, ne vidiš. Šalim se, ne, voziš lepo, to nema šta, znači ti ja ne bi dao ovdje. Kola. Ova, kola. A ja neću. Što nećeš? Hoću vam kupiti nešto lepo. Jeste da se nekuda godinu dana vozite nešto jeftino, nešto tamo ovdje vam nije žao, ko malo čupnete, levo. Dobro, nisam. Ali razmišljam da vam kupim. Čujem, si oni računaju po kola? Ne, oni su računaju po konji. Ali hoću da vam kupim onaj, hoću da vam kupim džip. Džipa? Džip, džip. Me smo mi to sad saznali, šta ćemo dobiti? Ne, džip, Wrangler. Ali mnogo bi, brate, pare. Koliko? Pa nemam pojma, ovaj koji je moje godište, on košta 10.000. Ovaj koji je moje godište? A ovaj što bi ja da vam kupim, on košta 50. Pa mnogo je 50.000 evra za vas. Pa mnogo, nemoj je na početku. To je da nas zvuša zaboli posle. Neće, on ima onaj roll bar na pred, ima pogleda. Njega nije možda udariš. Ti ubiš drugo. Gornji autić od sudara. Dok se zove, oni sudara autić od, kako se zove. A kako si znala da si trebala tu da skrneš? Čita misl. Pa nisam znala, skrenula sam, sam tu trebala. Nije vas, vas. A ćeš da idem levo malo? Neću, baš me ne poti. Jel, Matija, s tebi sviđa kako nam? Da, ja sam opuštena, kao kod zubara. Desno. Kiša pada, realno. Idemo da jedemo. Idemo da jedemo, gladni smo. Ajde, vozim iz Ivana. Sviraju. Pred kuću, Anđela, znači. Čujete, dobro da nisam prošla na crveno, dobro, dok sam stala na zeleno. A da sam prošla na crveno. Jeli, a to što nema šapu zadu? Šta ću ja, nije početnik. To je ono P kao početnik. To je kao P, da. Ovdje ja. Nisam početnik, to što kažeš, koliko sam se dovozila časova. Ovdje ti je A kao outsider. Da, outsider. A ne, šta znači A? A je... A, dobro, da. Dobro. Jeli, Maraja, smo mi vidjeli koliko ti imaš boda? Koliko ja imam? Bodo. Nismo vidjeli, ali ne znam da li izlazi sad. Da li ću zašto to? Uvašno vidjeti. Misliš? Jer nisu mi rekli vreme za ponedeljak napisati. Piše mi, ja sam položila. Piše da je položila. Piše. Čestitala, čestitam, sister. Ma, Maša. Znači, ovo prvi put da vozim po kiši. Sama? Nikad nisam vozim po kiši. Da ja nisam došao onda za Nicu i Donu. Ne bi moja čerka još imala vozačka. Sreći. Ja sam dobro. Šta je ovo? To je park. Ovo N, ovo D, to se vozi danju, ovo N vozi se noću, ovo R, to je Ritz. Rikvrc? Ne. D, ubaciš od D, to voziš danju. Dobro. N, kad ubaciš, to voziš noću. Ovo R, to kad ubaciš, to je Ritz, onako sportski, ono brzo. Ovo P je park. A tu me zezaš sad? Ništa, stoji.
Nije parkirat, ovo je parkirat. Da, da, da. A ovo je red kao rikac. A nije nitro. To samo igrici. Ovo je to ispart. To samo igrici. A možeš, a taj sigugasta jesi? Da. A, ja sam da... A sad možeš da ideš ovako. Drži kočnicu. Gledeš tu? Dobro. Možeš to da uzmeš ovako, da prebaciš. Dobro. I šta, to je sport? Sport, ovo. Pa nisam to probao, to ću sljedeći put. A kako, šta znači kad je sport? Znači ideš napred i nazad. I onda idem brže. I zađe mi krila pozadnje. Ja se zvani, zađe mi krila. A, okej. Isto ljudi, lajkujte, podijelite video, javite se na naš kanal. Mi idemo da jedemo i lajkujte i pišite kako Anđela vozi. Ćao!